je blag. A ja ću uvek da jurim šrke, sa drugovima pijem sve. Burne noći bez svanuća, a ja nisam pored nje. Ja sam mekanizam, kanister pušića mekin, tvoj sam mali psić. Da ne znaš da sam imuna na zimu, 10 ispod nula na polju, a skinula bih svoju košulju. Zima, zima, meni leto je. Šta to radiš kod komšije? Hoćeš zube da izbije? Brdom i bregom, plivanje u vodi koju majkula vodi, obrada se. Ja sam talenat i porok veći nego Maradona. Baka Kata je u kući, imam kačamak vrući, zna se ko najbolje kuva, zato moj ne se kurčiš. Ona mala bomba ima taman teni kosu. To su veliki ljudi koji imaju vrednost, uz dobru kretnju znaju samo dobit će prednost. I sve je lakše za njih kada vodi ih ćale, jedan jedini Sale, nacionale. Al ga nema 3 godine, 3 godine, aman, aman. Nit se javlja